Što te je pre, što ja tebe pravim od blata? Pa što se ti savršeno kroz svakom smislu? Paradajz čorbu u kesama. Od paradajz čorbu u kesama koje su bile guarana mojito. Ja i da ne znam što je to nova medicina. Da. Da čokolada, sve bukvalno, sve je bilo. Sve, ona bukvalno, mesec dana imala ništa da kupa. Veruj mi, evo, ubeđena sam, oni ni znao ko mami ni sad. Nikad nismo ni pričali o tom. Nikada. To znaš, ali kažem ti, nikad, to je poenta priče. Ti znaš sve o meni, veruj mi, znaš više, možda čak nego mu. Znaš sigurno. Tako da stržem. Ti znaš šta ću bre kad ja lažem, kada ja ovo, kada ja sam sjebana, neću da kažem, ti sve znaš. To neko, možda moja Vanja nekad ne. Znaš, nikad, kako sam ja željna, željna, tako te pažnja. Samo pažnje, te jebene pažnje, samo da bi me ti je stalo. Ne da mi kupiš, ne, to je poenta. Poenta je samo da bi me ti je stalo do mene, da si slušaš šta ja, šta si zapamtio kad si me rekla, hodamo lupa, vamo ja kažem, e što je lepa ova, ne znam, ova, ove gaće što su lepe. I ti zapamtiš to i ja vidim da si ti zapamtio na to. E to, to je ono što ja. Ja, ali ja sam takva bila uvek. Mi hodamo ušćem. I on je vidio. On je Kevin Klein, on te nosi naš. I on je slučajno, on nije ni meni rekao. Ja sam ih prije bio. Ja sam jedan dobio. Sve sam Kevin Klein što je. Ja lepo kažem. I on, ovaj, i on je, ono što nije meni rekao da mu nešto trebaju ili da mu fale ili tako nešto, nego sam ja čula kroz neki razgovor to. Znači, ošto nisam, nije meni se obratio, ja zapamtim to, alo, zapamtim. I pa sam bilo neka naša, nešto, neki par mjeseci. Ja sam zapamtila. Znači, ošto nije da sam ja njemu to rekla. Ja sam njemu, a uopšte nisam vrela odla onako kako što on to kiče uradio, onako sam onako bukvalno tako smo nešto isto bili i ja bih on me nešto izgleda nešto bili i ja sam samo ostavila ovako iza tamo, iza sedišta što sam bacila i otišla kući. Da vidim.